Teška utakmica, mnogo teška utakmica. Znali smo to i pre početka, a Zvezda je prošle godine izgubila 4 boda protiv Kragujevca, kao što smo i govorili. Mislim da smo i mi i oni ušli jako nervozno u meč. Mi smo uspeli da postignemo gol na vreme, što je nama jako bitno, i mislim da smo na kraju zaslužili pobedu. Oni su dobili crvene kartone, ja mislim da su bili kartoni, a posle će se to videti. Ne savršeno, ali mora i tako nekada da se pobedi i da bi se došlo do titule. 3-0, visok rezultat. Svi bi potpisali to pre utakmice, tako da sam zadovoljan. Ali ovaj tu situaciju odigraju otvorenije nego što smo mi mislili pre utakmice. Mislim da nisu stvorili neke 100% šanse kao ni mi u prvom poluvremenu, ali opet dali smo gol slobodnog udarca, tu smo otvorili utakmicu i mislim i završili.